dobrodošli u kulinarni show učenika 10. Stefana Zarevića. Zdravo, Stefimo! Tako je, a kao što već znate, danas se za Zlatni pehar bore tri tima koji će nam spremati ukusna, ali pre svega zdrava jela. Naša draga komisija će danas odlučiti pobednika i uručiti mu pehar. Tako je. Takmičenje uskoro počinje, ali hajde prvo da se upoznamo sa timovima. Dakle, evo naših takmičara! Dobar dan, vidim vaš tim se zove Zlatni pek. Kako se vi zovete, ko su sve vaši učesnici u timu i šta mislite, kako ćete biti ocenjeni danas? Ja sam Marija Nikolić, naš tim se zove Zlatni pek, u njemu učestvuju Dušan Magdalenić, Ema Popović i Jakša Nedeljković. Naše očekivanja su veoma pozitivna, svakako nadamo se pobedi, ali neka bolji pobedi svakako. Hvala vam. Kako se vi zovete i ko je u vašem timu? Tim se zove Klementina, ja sam Ivona Ignjatić, ovo je Lana Mijajlović, Elena Milosavljević i Jarica Jeremić. Treći tim, Jabuka Delicious. Ja se zovem Majda Perišić, naš tim se zove Jabuka Delicious i učesnici su Anđela Pešić, Marija Gošić i Tamara Cicanić. Želimo vam svima puno sreće, ali ono najvažnije je da se zabavimo. Pa, hajde da pričamo o pravilima igre. Danas će nam ove tri ekipe spremati po doručak, ručak i večeru. Svaki tim ima po svog šefa, izabrano, koji će imati 1,5 minut da se sa svojima dogovori šta će nam danas spremati zanimljivo. Onda, po jedan izabrani iz ekipe, ima i minut da ode po namirnice, a onda se zatim i vrati. Tada će nam oni spremiti doručak, pa zatim ručak i kasnije večeru. I na kraju će komisija odabrati pobednika. Papiri za dogovor. Minut i po za dogovor počinje sada. Minut i po za dogovor kraj je za 3, 2, 1, ti papire, gotovo je. E, sada. Po jedan iz svake ekipe kreće po sastojke za doručak za 3, 2, 1. A sada je vreme za namirnice za ručak. Sad! A sada večera. Kandidati, spremite se za supermarket. Ovdje nema hleba. Dolazi žiri da odluči pobednika. Dobar dan! Ekipa Zlatni pek. Jedan onako sportski doručak. I žiri je odlučio da ekipa Zlatni pek bude ocenjena 8+. Klementina. Molim šefa da objasni doručak. Ovako, imamo hleb. Ručak je veoma lep. I ocena za... 9. I još jedna ekipa, Jabuka Delicious. Sada je sve na njima. Da vidimo šta su naše kuvarice spremile. Ovo nam je doručak. I ocena za Jabuku Delicious je 8+. Očigledno je, naši pobednici su iz ekipe Klementina.
Izvolite. Hvala. Tim koji najbolje kuva jeste tim Klementina i odnosi pobjedu sa svojih 9 poena. Prijetan dan, želim vam vaš kulinarski show